da smo uzeli ovo ćebe, Biki. Biko! Kao neku devojčicu da sam čula, kao da neko priča ovdje iza nas. Vampir. Reč koja se koristi u celom svetu, a nastala je kod nas. Vampir je mitološko biće koje se hrani tako što isisava krv žrtve. Postoje različite vrste vampira i brdo filmova o tome ko su vampiri, šta su i kako su nastali. Danas ovdje pričamo o jednom specifičnom vampiru, najpoznatijem na ovim prostorima, a to je Sava Savanović. Razne emisije na Balkanu su pričali o ovome. Ja ne preporučio nikome, sad jako više sumnja što je surušila, plaši me da se ne povrati ponovo, jer je to njegovo mesto gdje se zaslađivao puno puta i davljeni ljudi. Govori se o tome da u selu Zarožje kod Bajine Bašte postoje vampir koji je ubijao ljude u vodenici. Vodeničari preko dana odu živi i zdravi, a ujutru ih nađu mrtve, isisani, bukvalno bledi, bez jedne kapi krve u sebi. Ja sam naravno odlučio da posjetim tu vodenicu. Probat ću da noćem tu, ne znam da li ću moći, a usputno ću da vam pričam priče o Savi Savanoviću. Znam da je ovo suludo što radim i nadam se da ću izvući živu glavu i da ću doći u ovu sobu ponovo živ i zdrav. Tako da baci like i subscribe jer ovo iskustvo ne želeš da vam. Evo ljudi, kao što vidite, krenuli smo do te vodenice Save Savanovića. Baš mi onako iskreno put, onako smrkava se polako, baš onako kao da ulazim ja isto u neku horor priču, u neku, mislim, pogledajte vi ovo kako, nebo je baš onako, baš je lepo, mislim, pogledajte kako je nebo, sve to, ali malo se iskreno počujem plašiti. Ja se nadam da ću možda naći neke meštane tamo da ih pita malo o vampiru, šta znaju, da li ne znaju, da mislim, verovatno svi znaju. Vratio sam tu s puta samo da vam pokažem malo koliko je ova planina i šume, sve tu uskoro se približavamo selu Zarožje i mislim da idemo direktno do vodenice da vidimo što je li tok tamo, gdje ono? Šta se uprašiš? Plašiš me, pa ti me ne plašiš. Bukvalno jako puno groblja smo sreli usput, jako puno stvari, tako. Mi idemo nepripremljeni, bez krsta, bez belog luka, bez ičega, brate, to je baš jezivo. Ljudi, ja mislim da smo se malo iskreno izgubili, baš smo došli negdje put, nikakav, mislim da dolazimo s druge strane. I ovo iskreno baš jezivo, iskreno, ono, idem bukvalno sami, idemo ti i ja kroz ovo, da vidimo to vampire, još znamo da su te priče istinite, ne, ovo je stvarno hardcore, brate, ja se već, pogledajte dole, mrkli mrak, ništa se ne vidi, znači ništa, ljudi. Danas, ljudi, tu smo blizu sela ovog Zarožja, došli smo da pitamo gdje tačno treba da se ide do vodenice. Dobar dan, gledamo da li nekog ima ili nema, snimamo nešto za YouTube, pa nas itre samo do vodenice Save Savanović. Pa ima gdje treba još jedno 7-8 km i tu se skreće levo. 7-8 km skreće levo, jel? Jeste, na drugoj kuhu ima još jedna kuhu. Dobro, a vi vjerujete u te priče i to sve? Ne. Ne, a? Ne. Boga, neko ste skeptično rekli ovaj ne. Možda i postoji nešto, a? Pa ne, stvarno ne znam ništa o tome. Ne znate ništa o tome? Ne moguće, da živite ovdje i da ne znate ništa. Možda samo nećete da kažete. Dobro. Neće da nas plaši. Bože, žena nam je rekla barem lokaciju gdje treba da idemo. Nije htjela da se snima. Ne znam zašto, nije ni toliko mi htjela iskrenu informaciju da nam da o ovome. Kao da se nekako ljudi ili meštani ovdje boje o tome uopšte da pričaju. A mi smo naši da idemo. Evo nas, ljudi, bukvalno mrtvi mrak. Ništa se ne vidi. Savina vodenica tu je dole. Gdje? Evo je tu. Znači, idemo, ljudi, bukvalno. Kao da neko priča ovdje iza nas, jel da? Ali to je cvrčak samo. Vi ne znate, ljudi, koliko ovdje je mrkli mrak. Ne daj Bože da nam neka lampa crkne ili nešto. Znači, mi ćemo ovdje da... Znači, ne vidi se ništa, bukvalno se ništa, nema mesečine, nema ništa, brate. Mi, uf, ludi smo, brate, ajde. Bukvalno smo sami u šumi, ne daj... Šta je ovdje? U, brate, kak je tri... Jako veliki tripovi, jako veliki tripovi. Znači, pa ja se plašim, stvarno se plašim, a ovo mi je baš nekako najstrašnije mi je sad. Prvo, zato što smo sami, usred šume, nema nikoga oko nas, znači neka životinja ili Bože, ne daj taj vampir da ga vidim. Isuša. Upravo se približavamo, vodenici. Plašim se, majke mi, može da bude neki manijak ili nešto još. Ne vjerujem da bi neki manijak osim nas ovakvih manijaka došlo. A šta ako ima nekoga unutra? Ko ti garantuje da neko ne spava unutra, brate mili? To je voda. Ani ne čuješ ništa osim vode.
brate, kad sam ušao, tako sam ostio nešto. Kao vidi da ovo neki, krst. Neki... Pogledaj. Da. Sava ovde čuva. Sava ovde čuva 25.7.2023. Pa to je sad. Tako me neki osjećaj obuzeo kada smo ušli ovde, kao neki... Ne znam, neki... Pogledaj, neki... pogledaj ovaj šestice ove, molim te. Šest. Pa šta je ovo gore? To je za komarce, kako vidim, a? Jel da? Da, ja mislim da je jasno. To je možda ono osveštano sa lukom, bili mi onda kada ga zapališ on, brate, vjerovatno ono tera zle duhove i... Bi, ko? Kada sam čuo neko? A? Brate, to je jezivo, jezivo, brate. Više se osjećam bezbednije ovde ja, nego napolje. Bukvalno, sad kad bi morala da izađem, sad kad budem morala da izađem napolje, stvarno ću se jako loše. Jesi čuo to nešto? Čujem nešto. Biko, nemoj me ostavljati. Nemoj me ostavljati. Kao da čujem neku glasu sad, znači... I ja kao neku devojčicu da sam čula. Kao, ja sam se čuo čoveka, brate, čatrki glas, ozbiljno, znači nije za klip, brate, bez... Čujem, brate, možda još neko gore. Nije niko gore. Ozbiljno me strah, ajmo mi... Ne, ozbiljno ti kažem, meni je isto strah kući. Čoveče. Moramo ne, da noćemo ovdje. Bukvalno mi se ne izlazi sad napolje, mi ozbiljno. Mi moramo da noćemo ovdje. Šta pre da noćemo ovdje? Budalo jedna. Nemoj to dirati, još treba da se zatvorimo, nećemo moći još izaći. Molim spodit ćebe da se pokrije čas, ja bi iskreno mislim da bi treba da zatvorimo ova vrata. Osjećao bi se bezbednije. Mislim, nemoj sad da zatvaraš, ajde. Neću gledati, pa moramo da ćemo stajemo da spavamo, ili gde brate? Ja spavam u auto. Dođi vamo, gledaj ovo. Koliki pao, gledaj. Gdje? Ti vidiš da je neka osmica na ovome? Pogledaj ovo. Pogledaj, ajde pored pauka, pogledaj ovu osmicu. Evo ljudi, postavili smo da spavamo ovako malo ovde, imamo ćebad još, mislim ono bit će okej, okay, šta znam, noćimo ipak. Ja sam iskreno uzbuđen malo, ovaj, ali opet sam jeziv. Jelena, jesi ti spremna da čuješ priče o Savi Savanoviću? Toliko sam sad uplašena da mi samo priča fale. Meštani Zarožja ovog sela i dan danas se plaše Save Savanovića. Mogu da se zakunu da su ga videli ovde i čuli. Bukvalno niko ne dolazi ovde bez Glogovog kolca ili Belog luka, a mi to večeras nismo poneli. I krsta. I krsta, naravno, a mi to uopšte nismo poneli večeras, tako da mi baš idemo ono hardcore. Jedan od meštanina je rekao da je nabavio vuka i da nikad ne sme da dođe dole, jer kaže, zakune se u sebe da može da ga čuje i da ga je vidio. Kako je Sava Savanović zapravo postao? Kažu da je bio jako velik čovjek, onako divan, da je imao ruku kao lopatu. Naime, on se zaljubio u devojku koja je mnogo mlađa bila od njega i to je bila ćerka od nekog trgovca koji dolazi ovde. On je zamolio za ruku te ćerke, naravno taj trgovac nije dozvolio pošto je bio dosta mlađa. On je onako u bestinu i svemu tome uzeo da davi tu devojku, svoju nesuđenu suprugu. Tu se selo okupilo i uzeli su koce da ga probodu sa sve tim, pošto je on bio onako veliki divaj, tu je bio njegov brat Stanoje, koji je nasrnao prvi na njega i on onako kako ga je gurno ubio ga je, znači probao se kroz kulac. On je naime tu devojku zadavio i onda su posle meštani, pošto ih je bilo više i nadjačali su ga i uzeli su ga i ubili su ga. Posle toga kruže priče da su ga oni i dalje viđali baš ovde kod Vodenice. Posle toga kada su ga ubili, Vodenica je nastavila da radi i tu mlinari koji su bili. Svo vreme se ljudi okrećemo ovde, sve mislim da će da nađe neko, brate, bukvalno kao da čujem nečiji glas. Ja ni ne gledam tebe što snimam, ne gledam na vrata. Da, vidim da gledaš ti samo uopšte, znači, ne gledaš na vrata i sam čekam ko će ući. Mlinari koji su ovde bili su često ih našli mrtve. Bukvalno su bili onako isceđeni, bledi i imali su po dve rupe na vratu. Naravno, kruže priča da je to Sava Savanović ustao iz groba i da je on to odradio, ali kada su mu otvorili grob, bili su pronađeni svi kolci kako su ga probali. Naime, postoji neko pismo koje je Sava Savanović ostavio, ali to su sad neke legende i priče koje ne znam da li da verujem. Iskreno, baš mi je ovako, ovde sve jezivo nekako, baš mi imam neke osjećaje, vrata, čuda, onako da. Da ne znam, ovo je stvarno, sami smo u šumi, nas dvoje, mislim, i da verujete i da ne verujete u ovu priču, opet je creepy, razumete, opet su to pričali meštani, opet se to, to je postoje, stvarno taj čovjek, to je bio prvi srpski vampir. Ovo je bukvalno jedna jezivija priča koju sam pronašao, razumete, na koju ste mi nagovorili da idem. Mislim, jako smo se uplašili, evo pogledajte, Jelenu, ona svo vreme gleda
Samo gleda tamo, da li će neko da izađe. Ja ovako držim telefon i ovako mi napravim. Da, ona, znači kako mene snima, ona tamo gleda, znači to je bukvalno baš, baš kripe. Sad ništa ne vidim od tog blica čoveč. Ajde, idemo dole na vodenicu da vidimo ispod šta ima, ajde. Molim te, samo nemoj da ideš daleko. Znači ljudi, uzeo sam stvari čisto, ako se neko pojavi ili nešto da čujemo, da počnemo odmah da bežimo. Čeba smo ostavili tu, ali ovo koga boli uzim, čeba. Trenutno se nalazimo ispod vodenice. Ovo je strašno nahor. Ovo je tamo kamen. Videla sam kamen, da. Pogledaj ti ovo druže. Uf, brate, ovo je baš vezivo. Da, malo mi je, strašno mi je, zato što, znaš šta je? Šta? Ova voda bukvalno žubori i ništa se ne čuje drugo sem vode. Mislim, ovde se ne čuje u kućici. Neko ka bi šetao kad prema nama, bukvalno se ne bi ništa čulo. Eto. Kakva si ti budala. Gledajte vi ovu vodenicu, nije ni mala ni velika, ali realno, brate, mi se ne zdala onako creepy, ali ono, okej, okay, šta je? Strašno. Kamen? Šta je to? Joj. A? Ne znam. Pogledaj ono što vidi kao da nešto vidi. Da, ajmo kući, hoću kući. Tripujemo, brate. To su ono i taj kamen, brate, ne, koji kurac? Ne, pa... A? Ej, nemoj me tripovati, znači sad sam... Ja, šta ako neka životinja, neki medved, neki nešto? Še, budale, prekini više. Ajde, beži, ajde, beži. Imam više i više osjećaj da nismo sami. Ovo je baš ljubo. Vidi, brate. Ovo, brate, gledam, hoće izvirit nešto kroz onaj prozor. Neće, brate, šta ti je? Pa šta neće, brate? Oj, fuck. Sačekaj me. Niko! Bukvalno imam osjećaj da kao da nešto trči iza mene. Tako imam osjećaj kao da čujem muzdo neki glas. Kao da neko priča onako u daljini. A ne mogu da čujem razgovetno zato što se čuje ovaj žubor ove vode i toga sve. Ne, ja na moment te čujem samo, ali čujem ženske glasove. Ženske, da. Oko, znaš ti šta je oko? Da nas gleda. Prekini više da me plašiš. Gleda, ajde tu je krst, stvarno ovo. Ali Sava ovde čuva i osveštena. Ali osveštena je pod navodnicima. Znači, u stvari nije osveštena. Zašto mi, koliko... Idemo mi odavde, ne? Ajmo, molim te. Šta, nemam pojma. Da, idemo. Ajde, nismo uzeli ovo čede. Diko! Kao da sam vidio sve kopenje? Halo! Molim, halo! Prekin, da se deriš, biću te. Jelena... Prekini da se dereš. Prekini da se dereš, ubit ću te. Sad ću te ubiti gde si me doveo. Aj, kupi to ćevi, bega. Čekaj me. Viki! Ja ti lupaš? Ne lupam ništa, budaletino jedna. Tresem, ovo je od ćebe. Ja ne smijem izaći. Šta si vidio? Pa, vidio sam, brate, neku simu kao da se neko penje tu, da se mi penjamo. A sam misliš da se sprdne, jel da? Jesu ono dve rupice kroz koje može neko da te gleda, jel? A? Ja moram držati ovo vrata da ne uđe. Može biti tu. Zato može biti gleda. Pa bi ja vidim ako da svijetli nešto unutra. Mislim, meni iz ovog ugla. Mislim, zašto bi te dve rupe napravljene tačno ovako? Tačno tako da mogu da ti gledam, brate. Spavaj ti slobodno, ja sam budna. Nećeš biti budna, brate, lezi pored mene, znači, pusti se, brate, utripao sam, sad smo otvorio sam, znači, nema ništa. Znači, lagano, brate. To je sad sve već plod naše mašte. Razumeš? Ma. Znači, šta mašta sve može dodati? Ti si lud. Sve to što je rečeno o Savi Savanicu, to je živa istina. Samo da baš se povampiraju i to sve, nemam pojma, ono, brate, ako veruješ u to, onda možda i jeste, ako ne veruješ i veruješ u koga, onda, ono, brate. I evo nas ljudi, pripremamo se, kako se zove, ponuli smo neke stvari, jedan, ja sam obukao ovo, tako da, hoću da te pitam, kako se osjećaš sada? Užasno se osjećam. A? Užasno se osjećam. Što?
Zato što je pao onaj kamen. Znaš kako se tripao? Zato što ljudi ovdje dolaze bukvalno sa nekim stvarima, ono, protiv tih vampira i svega. Dolaze sa tim bijelim lukom i sa krstom, a mi smo došli kao debili u koliko sati ima. Da, znaš što je fora? Što ok, dolaze svi od sigurno su, ono, s verom Boga i zato osveštili, a ovdje piše osveštana, a po znacima na ovdje. Da, to može da bude znači, ono. Znači, kao osveštana, a nije. Pa i zamisli koliko sa njim plaša, ako su oni stvarno osveštali ovo mjesto, koliko sa njim plaše i koliko veruju. Pa da, zašto je to istina? Da. Sve to što pričaju, to je sve istina. Znači, je to izmišljeno. Samo što je to možda plod ljudske mašte malo razradio. Inače, vampir je jedina riječ u svijetu koja je srpska i koja je svi globalno koristi. Možda nije jedina, možda ima još neka. Ako znate, ono obavezno, brate, napišite. Ljudi, obavezno bacite like, obavezno bacite subscribe, jer ovo stvarno zaslužuje like za ovoliku hrabrost da dođete ovdje da noćete, da budete bledinu. Ne hrabrost. Brate, rekao svi ide u vodenicu kod Save Savanovića, ja sam morao da poslušam i da odem. Da. I ti si moja bika hrabra. Hvala vam za sjajne ideje. Yay. Nastavite samo tako, baš se radujem sljedećem putu. Čuo sam glas. Tamo iza nas. Da. Priču. Drugo, nego se u isto vrijeme istripujemo. Pričamo, ljudi. Znači, mislim, ono kao treba da zaspemo ovdje i sve to, ali ne možemo da zaspemo. Nema šanse. Ovo je baš mislim, ono jezivo. Ali tako, ono, pričamo, provodimo vrijeme ovdje zajedno. Ono, mislim, idu, realno, sati idu. Da li se dešava, stalno čujemo nešto, neki glasovi, sve to, ali to je, ja mislim, sve plod naše. U isto vrijeme, u isto vrijeme ćemo, ok, plod tvoje mašte, ako se ja, na primjer, u jednom momentu istripujem, ti to nisi čuo, pa onda ti tako to razumeš. A prvo onda zaspam, sve, znaš koliko je sati, brate? Ne mogu više blem, ovdje hoću da spam, brate, da imam sutra, brate, energije. Da ću ja ti kažem koliko je sati. Evo, koliko je sati, pola jedan. Sedi od mori, brate, ako baš ono nešto, budemo utripovali, idemo. Niko, jel čuješ ovo? Jesi čuo ovo? Ti uzela snimat od mene? Ovo je treći put da se budimo ovako. Plašim se, hoću kući, molim te. Kao da su vrata krenula da se otvaraju. A ne mogu da se otvaraju zato što ne duva s ove strane vetar i još je ova vodenica ukopana. Kontaš. Uje. 24 je, brate. Realno, brate. Dosta smo i bili, brate. Idemo kući. Brate. Ne ume tripovati, budite me tako. Ako ozbiljno ti kažem da su se čula vrata. A ne mogu da se otvaraju. Razumeš, ne može ništa drugo da ih otvori, sam da ih neko otvori namjerno. Mislim, ono, ljudi, dosta stvarno, ovi jedna paklena noć, čujemo stalno neke, stalno neke zvukove, čujemo stalno nešto. Hm? Dođi vamo, nemoj da ideš tamo, Biki! Plašim se, sad jako se plašim. Ajmo. Ajmo, sad više hini sprednja. Čekaj. Pridrži ovo. Daj vam. Uzmi to i stresi. Ajde. Ajde, pako se. Mislim da smo dosta izdržali ovdje. Realno, idemo sad kući. Pošto čuli smo vrata kako se ono otvaraju. A ono nema ništa. Razumete? Mislim da mi je dosta ovoga. Mislim, treba skupiti mu da sad izaći kroz ova vrata. Šta ti je? Luka. Bezak. Po vampiri. Evo, opet, jesi čuo glas? Gdje smo da li
Ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Bukvalno pičimo kući, meni nešto jako loše, smučilo mi se, iskreno ne znam od čega, znači proguglajte zbog čega je to sve. Proveli smo noć u vodenici Save Savanovića, obavezno bacite like i subscribe, znači ja mislim da ovo zaslužuje to, zato što, brate, za ovo je realno potrebna mnogo velika hrabrost. Iskreno usrali smo se, čujemo stalno neke glasove, čujemo kako nešto se dešava, nešto, stalno nešto pada, neke lišće, pa čujemo vrata, pa čujemo. Iskreno ne bih preporučio uopšte nikome da dolaze više ovde, pošto smo se baš ono uplašili, evo meni je muka od stresa ili od nečega, nemam pojma od čega je, ili od nečega što se nalazi tamo unutra. Mislim, možda mi je muka zato što je stvarno osveštan, ima puno belog luka, pa možda sam ja zato vampir. Zato što si ti vampir. Ispijaš. Nemoj mi to, u šumi sam. Šalim se ljudi, ali realno mi se sprdamo, brate, ovde, a opet ono, brate, realno meni je baš bilo ovo jezivo. Nema šta ovde niti da se fake, ovo je sve real, brate, mislim. Okej, završavaj sad ovo. Završavaj da idemo, a? Da. Te prkuce uvatila, a? Raspriču se kao baba neka. Ljudi, skupimo li 10.000 lajkova na ovom klipu, vraćamo se ovde i provodimo 24 sata u vodenici Save Savanovića. Tako da, ljudi, obavezno lajkujte i to bi bilo to za ovaj klip. Šta je tu tamo? Ajde, prekini, nije si da gledam šta ispod vodenice. Ti si bolestan, ti šek. Daj, biko, nemoj. A zašto to radiš uvek? Biko! Ma ja se ni ne vraćam ovde bez... Ja možda tripujem, brate, od svetla i svega ovoga da mi se nešto privi. Prekini. Ništa ne. Jo, vidi, prozor nam je otvoren. Majmun. E, a nije bio otvoren. Nije bio otvoren, bez jebanci, ja sam ga zatvorio, znam da sam zatvorio, držao sam ono dugo. Ja Nikola, pa sad ću se plašiti u auto da uđem i da se vozim. Mnogo smo počeli da tripujemo, tako da završavamo s ovim klipom. Bacite like, bacite subscribe, bacite zvonce. Hvala vam što me pratite, bukvalno puno mi znači što lajkujete, komentarišete i što vas ovoliko ima na premijeri. Puno mi je srce, ljudi, samo da nastavimo da gazimo. To mi je motivacija, tako da, ljudi, gledamo se u nekom narednom klipu. Ćao!